Ćao prijatelji, dobrodošli na Lazlo Tech kanalu, također na Langšteni kanalu. Igramo Dead Island Riptide, gde si Igore? Šta radiš? E, ne znaš, znaš da ne možeš da plivaš, brate, ne možeš da se udaviš tamo. Stvarno ne smiješ. E, dođi vamo, naš sam jedno ostrvo, ajde idemo, ne ostrvo, nego pećinu jedno sam našao, ajde pratimo. Ne možeš da se pliva? Ne može, mislim, možeš ono gde je plitko, da ideš. To nisam znao. Ja moram u 720 da snimam JBG. Jer si aktivirao boost mikrofon? Malo, brate, si pojačao. A da, ne vez. Ništa ću to da rešim. Da, malo, dobro. Sad je... Našao sam jednu pečinu, možemo da idemo tamo unutra. Je sad bolje? Da, okej. Dobre, idemo. Drž se, langoše, opa, opa. Šta ima ovdje? Vidimo zombija što je za Lego, vidi ga, šta se sad prihma. Šta si radio? Stisnuo sam C da se sagledam, ne znam. A ti si markirao neki waypoint? Da, može biti. Da, da. A ne to da te pratim, bra, šta si stisnuo za to? C, C. C? Da. Aha, okej. To ti ja kažem gde da idemo, mislim gde sam ja ali gde treba da idemo, šta znam. Da, ja sam navikao u Dying Lightu C, ali da. C trvo ti je da se sagneš. Ovaj, hajmo ovde u ovu pečinu. Hajmo. Ovdje sam ja bio... Šta je ovo? Ovo je mnogo zajebano ovdje, brate, čuvaj se ovdje. Okej, čuvamo se. Čuvamo se. Loading. Ono kada kraftujemo... Paradise. Paradise, da. Ono kada kraftujemo, to ćemo off screen, brate. Šta je ovo, zašto ovi gore? Ovo, to je bakljeno. Ne, šta je ovo? Ne znam ja, oni se tamo međusobno ubijaju ili šta? Ohohohoho. On će gore okno. Šta je ovo? Pa da oni gore, brate mili. Jao, koliko ja malo frame-ovi imam, to nije normalno. Ja imam 60, to je 100 piška, ali brate neko kao da, ne znam, laguje kao. Da, da, i meni kao da laguje, ali nije. To na snimku se ne vidi ljudi, ali kod mene se vidi kad ja igram. Brate, ovi zombi nisu kao u Dying Light, ovi su malo jači i dosta jači. Pazi, ovdje ima gmaz. Wow! Pošao, prijatelju. Sa E se šutira, okej. Da, sa E šutiraš. E, očupo sam u ruku, ne verujem! Begaj! Aj, aj, brate, dok ubiš jednog zombija, katastrofa. Da, mnogo su zajebani. U, vidi sa ovim, sa rukom sam uskinao više damage-a nego sam, ono. Hajde, cepaj ga. Udri, udri. Gotov je, gotov je. Kako ga udariš rukama, e! Više mu skidam sa rukom nego. Ovo je kao neki secret ovde, oni nešto ovde čuvaju. Mrš! Stvarno više skidam sa rukom nego sa nečim drugim. Ne bih rekao da više skidaš, ili? Možda, ne znam. Pa nemam ja još neko dobro uviđenje. Uvijek koliko vas je ovde. Znači, ima ti pištolje i tako to? Ima, ima, ima. Ali to tek posle možda kraftujemo, valjda. Iii, gdje ćeš ubiti voga? Koji masaker, e? Gdje si? Koliko health imaš, gdje piše health uopšte? A levo, levo, imaš H, stisni H. Na višto, a dobro, tu sam spavljeno, čekaj da spavim samo zvuk. Options... Na H ti je ono da se regenerišaš ako imaš health pakove. Čekaj, gdje si spavljeno zvuk? Na game tamo. Game. Evo ti ovdje neke jabuke možda jedeš. Ne, nije povećano toliko. Okej, jabuka, kako jabuke vidim. A evo ti ovdje gdje sam ja tu, gdje su oni čuvali ovaj secret ovdje. Ajde, evo dolazim. Trčim, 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 šta evo? Ovo vidi neko, šta je? A čekaj, jel su tebi ovdje jabuke tu gdje ja stojim u tanjiru dole? E, pojao si ih. Zašto nisi ostavio meni jabuku? A, pa ja sam mislim da ti ostaje. Čekaj, zašto ne mogu da pokupim ovo ovdje što se nalazi, nema mjesta? A čekaj, meni kaže da sam ja pokupio pare, a ti si ih pokupio, možda mi delimo to sve što pokupimo, ne znam. Ne znam. Čekaj, ja inventory, gdje moj inventory uopšte? Na I. Ne znam baš što se snalazim ovdje, ali dobro. A snaći ćemo se, brate, sa vremena, na I ti je inventory. Okej, da imam, šta je ovo? Mogu ovdje da ubacim ovdje. Fuh, nema baš puno, ovdje ćemo da izbacimo. Čekaj, kako da uzem ovo ovdje? E, to je to, možemo ići. Prutič, a? Ništa, ajmo do misija. Ajmo. Ne vidim, mogu s tobom da se tradem, kao. Da, može.
Evo ovdje ima još nešto. Ja ne znam zašto mi laguje tako. Da, delimo te pare. Jer vidiš, ja nisam uzao, ali sam mi ispisao da sam dobio to. Kako si izlazio tamo? A, moraš da dođeš do mene. A, skroz do vrata moram da. Da. Ja ću da moram možda malo da smanjim... a dobro, neću, vajda neću da laguje toliko. Mislim, meni mnogo laguje, brate, 20 nešto FPS imam, užasno, moram da nabavim neki hard. Ajaj. Tako da izimaš, imaš 300. Da, tako da izvinjam se ako je slika malo lagujuća, ali od narednih epizoda neće više biti, ili naviču kata neki hard. Možda još u toku ovoga let's playa. Pa se odijemo nešto, gdje danas? De? Metali neki sam pokupio. Maybe there's something useful. A si dobio pare sa 33? Da, da, da. E, pa onda mi dobijemo zajedno pare. Evo, ja sam opet pokupio 3. A pa onda dobijemo dva puta ili šta, nekom to? Ne znam šta sam dešao. I nisam znao da ne možda se plivao. Da, nemoj da ideš dalje, brate, ako ideš dalje, udaviš se, mislim, ono, toneš, pazi ovo. Ne, nemoj što. Pazi ovo. Op, sad sam nestao, pazi ovo. Ok, ovdje je neka stena. Je li viš? Da. Ne možeš da pliješ, brate, toneš. Uvijek sam opet, da se ovo, nisu znam. Nije, na H, na H, lečeš se, na H. A šta je ovdje? Šta je ovo na mapi ovdje, baš ovdje? A, ne znam, brate, ja sam to gledao, ali to kao ove, ovaj pesak ovdje, nemam pojma. Viš tako mi da mislije, puno se zadržava ovdje. Na M. A kako nam zastava tamo? Go to the survival camp, znači tamo mi moramo, tamo da nam je crvena zastava. Da, hajmo tamo, idemo. Hajmo. Hajmo. Šta ti imaš prijatelju? A, može, pokupit ću se... Jao, bože, čekaj malo, ja moram da namestim, brate, ovaj moj nož. Kako miš da... da popraviš? Da. Da, znam ovo. Ovo. Ovako. Znaš da ovdje možda se ulazi, ali ja nemam pojma kako. Evo, vidiš, gledaj gore. Da. Ovdje ima dosta dobrih stvari, ne znam da li ima zombija iznutra. Pa ne vezu, ubi ga. Nije valjda se plašiš zombija, majku mu. Ovu koliko stvari se pokupi, nemam zombija prazne. Toliko si igrao. Ej, jebe ga sad. Ne, zvon da ginem, brate. Gdje si pao, kako gledeš? Pa ja sam skočio, brate, kroz ove rupe. Ko ludak. Šta si rekao, koliko sam igrao? A, toliko si igrao Dying Light, brate, nije valjda se plašiš zombija. Biti upao zombija, bre. Ubi ga, bre. A nije upao, to je vrtao. Poliš čekaj da ga filetiramo. Napravimo salatu od njega. A što što ne mogu... Sviđa mi se što možeš da iseče, brate, no sve delove. Nemoj da tuš... Da, upravo si. Nemoj da... Ej, šta je ovo, brate, ovdje nešto ima, ali ne možem da otvorimo. Da, to je isto. Možeš treba da ga udarim? Ne možeš. Ništa od toga. Nama ovdje nešto treba, ali što? Trči. E, ovdje iza imaš još nešto, dobro, ja ću da pokupim za nas dvoje. Inventory full, aha! Kako bi inventory full? A u koliko stvari sam ja pokupio ovdje? Čekaj da vidimo šta. Da, moramo to poslije da gledamo kako da se kraftujemo, kako... Ali to ćemo off screen da ne smaramo. Da, sam ne da stavim sad ovo. Što sam ja, gdje sad? Stavim ga ovdje. Okej, šta je ovo? Šta je ovo? Ovo je neki nož. E, ovo ću staviti u mjesto ovog i možda krenem. Gdje si? Evo me gore. Da gore, kada si prestigao tamo? Pa ono. Čekaj me. Op, a ne možda preskočio. Skači me prijatelju. Opa, paradise. Pa si imao tu nekog crna. Našeg. Aha. Ček, to je igrač ili? Devre. Ovo je crna. Da, izgleda je on ušao s nama. K'o je bre ovaj? To si ti! Ovo sam ja, da. Onda onaj tamo. Ne piše da je to neki igrač. Vanek, ipak jeste. Pa da, da. A dobro. Pomoć nam neškod. Da. Dobro ću doći.
Ja, kako mi je žao što mi toliko laga, brate, a igra uopšte nije optimizowana za fraps, ako sam iskren. E, uzao si mi ovo sranje. Nemoj da kradeš. Uzmi ti ovih 29. E, sad ću ja. Ok, zelo da smo stigli. Šta je ovo? Planetaris, idemo po Planetaris, jeeeee! Enter the camp. To se stvarno izgleda kao Planetaris. U što skačeš, bre? Sad ih ti ovde moramo ih ubiti. Da, brate, da, sečam se. Ono će biti haos. Ja, pazi, nemoj da udariš u eksplozive. Uzem, ali. Jo, evo dolaze, brate, ili? Kako se popne ovde, ne može se popne? Na F, na F! Aha, ok. Jo, ovo je gore, ja sad kad se popnem ima da me udare da padne dole. Udri! To je to, gore sam. Udri! Ju? Preživi! A, joj. U, koliko ih je, lele, lele. Neću trošim ovaj alat. Nemoj, nemoj. Ja udaram ovo i vas i sve žive. Ovo će... A ja, meni nešto lomuni, ali to je sad. To je što... A, brate. Udri! Kako brzo nestaje energija? Brate, mili, ko mene udari, brate, ovde? Gde si? Okej, lečio sam se, lečio sam se. Zamo da me ubija. Ne znam, dej, čekaj, ja ću malo sakriti ovde. Level up, jeeeee! E, što više pare pokupi, treba će nam. Da, svakako. Šta je bilo sad ovdje? Jao, gledaj šta ih. E, vidi ovo, molotov, brate, municija, nije igle, ovaj igle, nije igle, nego... Blupi! I ja odla Dying Light, jeste, blupi? A dobro, pre je ovo izašlo nego Dying Light. Da. A Dying Light je su... Jesi igrao DLC, brate, kakav je? Izlazi 9. 9. Ka, šta, je februara ili šta? Da, da, da. Pa to će biti haos. To će biti jako dobro, ali 9. Imamo još malo. Jedno čekam. Waiting for Acep trade. Koji trade je? Ajoj, šta je? Izlazi, izlazi iz trade-a. Gdje bo vežao? To je naša. Da, desni klik ti je jakši udarac, valjda. Ali dosta energije izgubiš kada udariš... O, dobro, bar ne mu skidiš, verovatno je više. Koja muzika, bre! E, da, ja sam ugasio muziku. Ono, ne moraš da ugasiš skroz, ono, samo malo smanje. Cool je muzika, luda. Šta ima ovdje? Flare gun ammo sam našao ovde gore. Evo ti ovde medikit, dođi tu gore gde sam ja. Imaš i bokser nekije. Šta je ovo je... Hajde, ostaću bokser tebi. Koji skill uzim, ajmo, šta je, šta je ovo? Dobro, vidim šta je ovo, health, ajde se ću ovo. Ovde gore ima kao neke barake. A gde nama health uopšte? Šta, pa levo, levo, u levom uglu. Pazi, jel imaš i ovaj... Što je priča? Imaš i, kako se zove? Ovo, brate, ovo imaju dosta dobrih stvari. Ovaj, invent, ovo stvari, skillove isto imaš. A ima puno da se skuplja dok se mi snalazimo od IBG. Ček, ja sam se dao stvari, ili? Ajde. Stižem! Čekaj na mene! Gde stižeš? Plašim se! Ja sam otišao negde, uop! Gore! Evo dolazim prema tebi. Ja ne znam ni ti gde si, ne znam ni ja gde sam. Evo dolazim, dolazim. Pa vidiš me na mapi, evo. Ok, mi moramo... Šta moramo sad? Ovde možemo da popravimo stvari, verovatno. Gde je to? Da, repair, da, ovde gore. Aha, to moram ja da radim, brate. Nož, da li da popravim? Koji imaju damage? Koji je damage sad? DPS? Ovo ima 100... Pazi, ovaj na noži ima veći damage nego oni, ili? A ne. To je ovaj... Knife... Barbecue, to je ovaj nož, repair, koko... Šta? 567! What? Ste poludeli jebote? Pa pazi, da... Čekaj, u Dying Lightu, da li se uništio? Nije. Ili? Jeste. Da, bre, naravno. Da, ali tamo imaš ono ne...
koji skupljaš. E, upgrade je važno. Da, upgrade, dobro. Šta je ovo? Ne, pravi. Možeš samo 4 puta da ga upgradeuješ, ali ja sam upgradeuo moje. Pa da, da. Onda možemo i da napravimo neke stvari, ali treba nam kao stvari da skupimo kao ovaj eksere i tako to. Eksere? Da, i možeš da skupljaš neke planove za oružje. Ja sam ovo upgradeo, brate, sad je mnogo veće nekako. Jesi. Opa, pauza.